Elsa, Sven, Štefica. Uopće ne poznajem nikakvu Šteficu. To je normalno. Šta je to? Da! Štefica! Sve će imat smisla kad odrastem. Logično će tada biti sve. Mudar bit ću ja i star, jasna bit će svaka stvar i puno smisla tada bit će u sve. Odgovor ću imati ja jednom, što radimo u šumi sablasnoj. Godinica, 2, 3, neću se ni sjećati da jednome je bilo strah u njoj. Oprostite. Odrašću jednog dana, saznaću do tad svega ti. Kad si zreliji, odmah si i hrabriji, čak i kad te splaši neki grozno jezdiv ti. Ma sve će imat smisla kad odrastem, kada neću biti naivan i mlad. Do tad snove snivaću, zrelo slatku čekaću, jer kad odrastem